prikolicu, tata je hteo da me iznenadi, ali nije uspeo. Uhvatio sam ga. Sad idemo da kupimo tu prikolicu i da vozimo Klada. Eno je naša prikolica. I sad idemo da vozimo Klada. Evo je. Sada ću vam pokazati kako se ova prikolica koristi. Ova prikolica je posebna za Klada. Sada ćemo po prvi put da vezamo Klada. Nemojte mi zameriti ako nešto pogrešimo ovo prvi put radim. Okreću ove stranice. Treba desne. Ovo treba da skoči. Ovo treba ka dole. Ovo ka dole. I onda ovo idemo.